Pozdrav svima ljudi, ja sam Ilija. Danas radimo reakciju na klip Specijal za 10 suba šaramo se sa vodenim bojama. Brate, za 10 suba? Nema veze, hajde da krenemo. Svima ljudi, Sava TV ovdje. I ljudi, danas ćemo raditi specijal za 10 suba. Jeee! Dobro, ajde. Nije nešto, ali sad ćete poslije. Sava je? Eto? Filipović? Da. I ljudi, danas ćemo raditi specijal za 10 subscriber. Suba. I ljudi, šarat ćemo se vodenim bojama. Specijal za 10 suba šaramo se sa vodenim bojama. Ma bravo. Kreću. Ja čekam. Čekaj mene, ja ću malo crvenu prvo. Ja ću bravo. Ja ću bravo. Bićeš u krompir. Jak to sad roje. Ljudi. Šta? Znači šta? A se smeje ovaj mali retardiran. Malo roze. Čekaj, daj meni malo roze. Hoću ja. Daj meni roze, moje roze. Malo se našminka. Se malo našminkamo, koji budala. Vidite taj profesionalizam? Da, Juri, ne mogu da se smiješ to. Ovaj mali se smeje. Šta ti je? Ali ovaj mali retardiran. Čujte ovo opet. Ne mogu da se smiješ to. Slušajte sad. U ratu. 1995. Šta je bre to? Hitler. Kaj Hitler? Vidi, ja mislim da je ovaj nije redu. Ne mogu kaj ti. Si normalno, gdje je crna je ovaj? Bolje je bravo. Bolje osjećam sad. Kako ću vam prati pa? Sad idem u rat je. Znaš kako je? Ajmo. Ček. Aj malo sam te. A nemoj biti. Trn, č. Bravo. Kaki si ti? Ovaj, brate, ko da video da se Davinski porađa, ne znam šta je. Ja sam nasrećnik ljudi. Vidi kako sam levio. Dete od 7 godina psuje tako. Wow. Mislim, to je kultura prve klase. Ali ostaje jebote. Ode tu po... Kamerom šta se smeješ koji kurac? Ne verujem šta je rekao mami, znači... ja mislim, ne znam, da sam ja njegova majka i šamaro bio na licu mesta, mislim. Da on mami kaže šta se smeješ koji... Neće da budem vulgaran. Da sam ja njegova mama, pa odletao bi na Koponik, znači... Dobro, budala. Ljudi, nemoj da ne bi subscribe-ovali ovaj kanal, daj Bog da ćemo se oprasti. Oprati nam. A kurac isti jebote. Lik ne zna da govori reči, ali bitno je da psuje, znači. Bitno je da psuje dete od 7-8 godina, mislim. Bravo. Čekaj, šta sad daj? Brode. To je lepo, brat. Malo budem salu. Daj malo da stavim boje na vrat, da budem kod dinosaurus. Sad, aj malo da zovem bačiti. Ko trava nam. Oj! Nisam dobro. Šta mu je? Čekaj! Daj malo mene. Daj bre, ne možeš istu boju, bit će glupo. Nije bre. Čekaj se ga išao. Hoće biti glupo. Ljudi! Trava raste na glavi.
To su ljudi, one genijalne fore trava raste na glavi. Mislim, brav. Na glave! Šta ti? Maline! Šta će biti slično? Trava raste na glavi maline. Ma brav, znači brav. Kuću će ja prodamo. Da, ciganima. Božar si ružan, jel? Ali se vrišti ovaj mali, pogledajte tu facu samo. Mislim, wow. Ovaj mali vrišti, brate, krvari mi uši, mislim. Sad ovo je lepo. Lepo je tako, dobro. Mi smo šimpanze. Lepe šimpanze. Ma ljudi, vi ste bili šimpanze od početka klipa. Mi izgledamo kod dupela. Ma sam si dupe. Idu kurac, bre. Nismo za... A psuje ovaj čovjek, razbija, znači. Ko neki kočijaš. Znači, ko kočijaš? Sad krećemo. Čekaj, nisam još završio. Sad! Kaže peder. Ma ljudi, mislim, to je vaspitanje živo. S prstima. S prstima. Goblin, bravo. Krećemo u rat. 1995. Opa. Koji car? 1995. Idem u rat 1995, bar da rekao 1312, nego 1995. Ja mislim da ovom ovdje narančasto krvare uši. What the fuck? Ti gledaj tvoja tepica. Čekaj, gledaj, ovo je moj. Šta moj? Idu ti kuraci. Šta psuje ovaj mali razbija, koliko će jaš neki. To je ovdje samo bravo. Šta ti je? Gledaj mi prste. Mažemo se s rukama. Gledaj mi prste. Jao. Ovo kamera nema da se smiješ kurac. O moj Bože. Ovaj mali, mislim, ja mislim da nema što je ružno reći. Ne znam. Ništa ljudi, ja mislim da meni krvare uši. Tako da ako ste živjeli ili ako ste gledali i ako su vaše uši preživale, ostavite like i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!